Lena, hvala što ste pristali da budete gost. Hvala vam. Pre 17 godina, tačno u vreme snimanja, zapravo promocije i negde u Sloveniji Profesionalca, mi smo radili, vi ste bili gost u emisiji TV Lica. Tada je Lena bila na početku, da kažem, karijere. Da ste sad stigli u onu situaciju da se kaže Duško, aha, tata Lena Kovačević? Pa, ja mislim da će to uskoro biti sve češće. Jel vam prija? Sve češće, da. Da, prija mi, naravno, kako ne. Jednostavno, od njene igre, od neke tamo četvrte, pete godine, kad je želela da svira klavir, pa do školovanja, do odlaska u inostranstvo, do tih mnogih godina provedenih na univerzitetu u Holandiji, pa do povratka i sad, naravno, to je sad već druga priča, jako ozbiljna, do njena dva dečaka koji su nam ukras u kući. Tako da Lena... Sad... Kreću se i po pokretima. Da, da. Tako pogotovo da mlađi. Lena, da Lena u sad taj svoj posao brine i o starim roditeljima. O, jeste. Da, to uvijek ima jednu dramatursku zaokruženost. Dosta super je... izgledaš za starog roditelja. Da, da. Još nas ne vodi u park, ali... Ali brine i sa tom decom koja nas animiraju i održavaju u vitalnosti. Hvala pre svega na ovom presedanu što ste pristali da se slikate zajedno. Ovog puta nećemo pričati o roditeljskoj ulozi, nego o rediteljskoj ulozi. Kažu da su mnogi roditelji koji se bave ovim poslom pokušavali decu da odgovaraju od glumačkog posla. A kod vas nekako kontra, angažovali ste Lenu u dva filma, sarađivali ste pre 17, jel 17 godina već prošlo od Profesionala? Da, zato ne smemo da izgovorimo tako. Da. Da. Šta ste promenilo za tih 17 godina? Kako je izgledala saradnja sada na novom filmu? Pa promenilo se u toliko što je Lena ista glumica kao što je bila pre 17 godina. Što se tiče glume. Samo je promenila boju kose. A što se tiče pevanja, to je znatno bolje. Mm. Da, puno se i radilo i gradilo. Hvala Bogu i nekako u stvari je ovaj projekat došao u nekom mnogo lepom trenutku i mom i životnom i negde u poslu. Tako da je zaista bilo veliko, veliko zadovoljstvo. To je film koji je u stvari nastao na osnovama, da kažem, kultne pozorišne predstave Kumovi, koja se sada igra u Zvezdara teatru, ali otišao je u nekom drugom pravcu. Kad ste pomenuli predstavu, za nedelju dana će biti tačno 150. izvođenje, što znači da je i tu prošlo dosta, dosta vremena, ali od te predstave kao i od ranijih filmova koje sam radio na osnovu mojih pozorišnih komada i ostalo vrlo malo. Zapravo, pozorište je, da tako kažem, umetnost reči, bar u mom slučaju, ja volim dobre priče, a film bi morao da bude po pravilu umetnost slike. I mnoge stvari koje su se ovde pričale, one su se pretopile u sliku, tako da Lena igra ulogu koja se u predstavi ne vidi, ona se pominje kao taj pevač koga igra Gordan Kičić i to je priča jedna o jednoj neuspeloj ljubavi gde se upliće naravno kao što je kod nas red i deo podzemlja jer bez toga više nema filma. I, a ne života izgleda. Nema filma života. I ljubavi. Da. I ona igra jednu devojku, pevačicu iz čuvenih beogradskih noćnih klubova. Gordan Kičić igra tog pevača, čuvenog, nesretnog, po priči iz filma, a Verenika Velinog igra jednog, igra Andrija Milošević. I samo je dovoljno da kažem da se zove Moma Mrak.
što je lepo ime za jedan divan karakter. Bilo je već nekih Andrijinih snimaka gde su bile očigledno scene sa snimanja. Tako je, da. I sve je izgledalo kao da se divno zabavljate. Jeste, stvarno smo puno se i dobro radilo, ali smo se puno i zabavljali. Kad pričamo o glumi, tata zaista zna, ja zaista nikad nisam želela uopšte da budem glumica, niti je on. Mislim da nije želeo da ja budem glumica. Tako da ovo u stvari i jeste vrlo blisko mom poslu i da se ne bavim muzikom, 100% sam sigurna da ne bih bila u filmu kao što i ostatak familije nije. Ali onaj ko je želeo da budete glumica je bio vaš kum, Bora Todorović. Jeste, to jeste. On je u stvari navijao u toku srednje škole da me priprema za akademiju i onda mi je tut kao tajno neke tekstove koje sam ja u kupatilu kao tajno učila i shvatila, ma ja, bre, ovo nije ovo sa mene. Pa kad već pričamo o muzici, hteo sam da kažem da sam Lenu pozvao zato što mislim da ona može tu ulogu da otpeva jako dobro. I to se stvarno i desilo. Bajaga je komponovao te 4 pesme. Ima je tri solističke pesme i jedan duet, taj koji sam pomenuo i koji vi možda možete delom i da ga čujete. I to je ispalo jako dobro. Tako da, kao u nekim filmovima koje sam ranije radio, pisao sam songove koji su primenjeni. To su pesme koje su primenjene i deo su priče filma. Puno smo mi pričali o samoj muzici i puno se toga dešavalo pre nego što je muzika snimljena, ali da kažem negde to vreme koje sam provela sa Lokijem i sa Bajagom u Zemunu, u Lokijevom studiju, to je nešto toliko dragoceno i to je, mislim, i ostalo negde kao neki zapis. I Kičić je fantastično otpevao. Moram da kažem, on je stvarno jedan bio divan partner. Hvala mu na tome jer sam ja ipak stidljiva i nisam glumica i nije to moje prirodno okruženje, ali su oni stvarno učinili svi, eto, uključujući i Bajagu i te songove koji su podržali film, da se ja nekako osjećam vrlo udobno u tome i da nekako se sve, mislim da smo dobili jedan fantastičan materijal. Još se sećam onog dana kada sam te upoznala i od sreće nisam znala. Šta mi kažeš, ni slutila nisam, dragi, da me tako lepo lažeš. Laži, laži, dušo, laži, srce moje. Tebi laži tako lepo stoje. Ja te volim, ja te volim. Ja te volim, ja te volim, ja te volim za oboje. Je li zaista bilo to tačno što sam videla u nekom intervju, da ste bili nemogući sa 6 godina i da je to traženje kupite mi klavir, kupite mi klavir, bilo toliko uporno dok se nije istrala? Tako pričaju, mama tvrdi da je to tačno, da nije imala izbora više. Da jednostavno nije imala izbora. Ja sam zaista uvek muziku doživljavala kao neki svoj svet i sve mimo muzike je uvek za mene. Čak i scena, zaista zato i pričam, ne bih mogla biti glumica. Sve nosi jednu vrstu tišine i praznine u kojoj ja ne bih znala. Za mene je kad treba da izgovorim tekst nešto strašno i veliko. Ali za razliku od toga, ako bi trebalo to isto da otpevam, to mi je potpuno prirodno. Tako da do te mere je onako, meni muzika nekako bila nešto što je prosto deo mene, nešto sa čim živim. I tako sam je doživljavala i kad sam bila mala. A s druge strane, ta divna tišina i praznina je pravo vreme da može nešto da se napiše, da se odvije neki film u glavi. Da, mi smo radili, reklo bi se, paralelno. Ja sam u svojoj sobi pisao, ali pošto sam ja staromodan čovjek, ja sam kao i danas ispisujem na pisaćoj mašini. Meni je elektronika i sva tehnologija daleka i nepoznata. Ja čujem da to postoji. I vidim vrlo često. I znaš da postoji. I neki ljudi nešto kuckaju. Da, i vidim da se ljudi sporazumevaju sa nekim čudnim spravama. Ja sam ostao u tom nekom bivšem veku i mislim da ono što čovjek rukom napiše i rukom uradi uopšte, da je ručni rad jako bitan i važan.
Naravno, to je priča o nekom drugom vremenu, ali moja supruga Lenina majka je u stvari bila ta koja je Leni bila desna ruka u svim vrstama pomoći. Od toga da je sa peglicom vozi duž celog Beograda na časove. Mi smo jezdile više nego što smo se vozile. Pošto je peglica ozbiljan auto koji malo radi, malo stane. Vrlo često su stizale tamo gdje su kretale. I ona je odlazila jednom u 2-3 mjeseca u Amsterdam i tako. Tako da je cijela ta priča oko Lenine muzike bilo jedno veliko školovanje familije. Jeste, dan od danas, skala do hromatike koji su morali da trpe. Da. Da, dan danas nam se pričinjava da čujemo. Nisu se oporavili. kako počinje da svira skale. Posebno hromatiku, skale. Da. Skale, da. E sad, s jedne strane, očigledno je lako s Duškom Kovačevićem kad piše u tišini, samo se čuje kuckanje, a kako je sa rediteljem? Pa fantastično. O, vama bolji PR nije potreban. Pa ne. Jel naslov ostaje isti, ako ste imali dilemu, da li je komplikovan ili ne? Ostaje isti zato što mi se negde sviđa sama ideja da s vremena na vreme nije loše biti čovjek. Ne mora često, jer zahteva veliku koncentraciju, ali s vremena na vreme nije loše biti čovjek. U životu se u porodici nauče mnoge stvari, od tih nije loše biti čovjek, uvek je dobro biti čovjek, do nekih rečenica koje se ponavljaju. Jedna od rečenica za koju sam pronašla da su vam roditelji govorili je što možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Jeste, to je mamina, ja mislim, omiljena rečenica i negde je vodilja za svaki dan i hvala je na tome stvarno. Evo danas kad imam i sobstvenu porodicu, to je onako puno njenih nekih rečenica, ali i nekih rečenica koje ljudi ovdje ne znaju, pošto ona je iz Vojvodine. I onda nekako ima puno tih za svaki dan zgodnih fraza koje jesu tačne. E pa, pošto danas imamo mnogo toga što nećemo ostaviti za sutra, čekamo da se presvučete i nalazimo se ispred muzičke škole da pričamo tu divnu priču koja je za roditelje vjerojatno bila teška, kako izgleda kad im dete negde ode i da li je tačno ono što je Cune Gojković govorio, bolje da ih želim nego da ih žalim. I mnogo toga, završit ćemo dan na probi. Hvala vam puno na ono što ste napravili presedan pa ste se slikali sa ovom mladom i finom glumicom. Hvala i vam. Perspektiv. Požuriti, možda će još parče sreće ostati. Uzeti je niko neće, samo ti. Moraš ti da me zagrliš. Požuriti, vreme staće teko da me poljubiš. Do tada ću čekati. Ovde sam svirala prvi klavirski koncert Mozartov za 4 ruke, što je nešto fantastično sa mojom prijateljicom. Ovde sam imala puno neke moje drage familije i oni su sačuvali te neke snimke koje ja uopšte u to doba nisam čuvala, nisam znala koliko će mi biti dragi u stvari zbog moje porodice danas, da bih njima pokazala, jer je to ipak za mene bio jedan onako poseban deo života i nešto sasvim drugačije od onoga kako oni mene danas vide, jer sam ja bila jedna devojčica koja sa znojevim rukama seda i brišem o haljinu ruke i sedam i sviram i svirala sam programe i po sat vremena dugački, tako da sam se ozbiljno bavila klaviru. Mislim da je pravi trenutak da vas vratimo u to vreme tako što ćete sesti, ali ne zna ovih ruku za klavir, da se prisetite kako je to bilo. Ja ću taman da se i raskomotim. Jel može? Ja ću lepo ovde da se osjećam kao kod svoje kuće, kako i jeste. Koliko dugo niste bili u ovoj sali? Pa ovde nisam bila, priznajem, sigurno do 10 godina. Dolazila sam u stvari da slušam neke buduće nade i prijatelje i decu prijatelja kada su polagali i dolazila sam ovdje onako kao jedna mala podrška. Volim ova nostalgična putovanja. Da. Neverovatno je kada pomislim danas kakav sam program
te klasične muzike držala u glavi, zato što to je nešto potpuno drugačije od onoga čime se danas bavim. Danas brinemo o nekakvim drugim programima, ali ovo je tako jedan fantastičan svet. I ja bih voljela kada bih deca generalno i koja planiraju i ne planiraju da se bave muzikom, učila da sviraju neki instrument. Jer je bavljanje klasičnom muzikom posebno tako važno za izgradnju duha. Ja pretpostavljam da svi gledalci misle da ste vi završili džez odsek ovde. Aha, da, puno ljudi misle da sam završila džez odsek zato što u stvari je škola Stanković i poznata po tom džez odseku. Međutim, ne, ja sam upisala nižu muzičku klavir pa srednju, zapravo nastavila i išla u gimnaziju. I onda u stvari na drugoj godini srednje škole odlučila da želim da se bavim džez muzikom, zahvaljujući moje profesorke Ivani Jasić, koju ovom prilikom posebno pozdravljam. Mislim da je jedan od najuticajnijih muzičara za mene ona bila i jeste. Ali to znači da je tu zapravo postojala raskrsnica. Jedan put je vodio, na primer, Moskvu i neka mesta gde se studira klavir, a otišli ste potpuno drugim putem. Da, ona je, priznajem, jako želela. Ona je tu uvek pričala da je mnogo žao što nisam išla na klasičnu muziku. Tek posle nekoliko godina mi rekla, ma bila si u pravo, ovo je super. Ali nije u to vreme bilo drago, jer sam ja u stvari, zahvaljujući jednoj kaseti koju ona meni dala, kaseti Bill Evansa, i to je njegov čuveni album You Must Believe in Spring, Moraš verovati u proleće, kako bi mogao bude bolji naslov jednog albuma. Ona mi je dala jednog leta i onda sam ja na terasi naše kuće na Senjaku slušala album i te večeri rekla, ma ne, ovo je moj život, to je to, to je to. Ona mi je dala sve što treba i kad sam ju rekla te godine, to je bila treća godina, ja ću ipak da studiram modernu muziku. Sad pričamo o džezu, konkretno u to dobu u Amsterdamu niste imali pop odsek. Ja bi možda otišla na odsek pop muzike, ali u to doba je u stvari taj odsek džez muzike bio jedan jedini kao odsek moderne muzike. E sad, ovde su vas slušali mnogi ljudi koje ste volili, ali jedan susret posebno pamtite kad je muzička škola Stanković u pitanju. Tako je, jeste, da, bila je školska slava i tom prilikom je došao patrijarh Pavle da osvešta kolač i da izgovori molitve sa nama, đacima koji smo bili ovako nekako postavljeni u neki polukrug. I on je ušao onako sitan kakav jeste i ja se dobro sećam mog osjećaja kada je prilazio meni i kada je stao na tako jedno 2 metra od mene. Ja sam pomislila, ovo je nešto potpuno neobjašnjivo. Nisam zaista, ja sam imala možda 14-15 godina, nisam ja o njemu puno znala. Naravno da smo svi znali ko je i da smo imali neviđeno strahopoštovanje prema njemu, ali ta njegova energija je nešto što je sa mnom ostalo do kraja života. I na dan kad je otišao, ja sam u stvari razmišljala o tome ko je meni prilazio. Danas tačno znam ko je prilazio, jedan stvarno sveti čovek, ali biti u njegovom prisustvu, evo verujte mi, ovde sam provela 4 pune godine i veže me tako puno emocija za ovu salu, ali taj trenutak sa njim je nešto potpuno izuzetno. A trenutak kad ste se najviše znojili ruke, se sećate nekog ispita ili... Da, apsolutno. Brahms, Intermezzo 118. Ko ne zna taj komad muzike, stvarno bi bilo lepo da ga nekako negde prikažemo i da se čuje i pustimo. To su vrlo teški komadi. Teški su tehnički, teški su u to nekom muzičkom sadržaju koji treba da donesete. I dobro se sećam, to mi je bilo jedno od važnijih takmičenja na koje sam išla. I to je bilo zapravo neposredno pre bombardovanja. Svi naši planovi su bili u stvari u tog proleća da se ide za Italiju, da idem na nekakva važna takmičenja. Međutim, to bombardovanje je u stvari negde preseklo sve i mi smo tada kao đaci imali tu pauzu od jedno 3 meseca, više ni ne znam ni koliko je. Toliko? Tako, ja mislim, tačno 3 meseca. I zapravo za to neko vreme sam ja prelomila, u stvari shvatila da bih volila se bavim modernom muzikom. Ali sećam se eto tog trenutka kada sam imala tremu da izlazim napolje i da shvatam da uopšte ne znam tekst. To se puno puta dešava, da od treme imate osjećaj da ne znate ništa, i dobro se sećam trenutka da sam pomislila, ako ja ne mogu da se setim teksta, da ruke već sigurno znaju. Jer postoji ta priča, ruke pamte, mozak pamti, jel? I samo sve čega se sećam ovde jeste da sam stavila ruke na
klavir i da sam počela da sviram i da, to je sve tu. Vi ne morate više o tome ni da tako reći mislite jer ste u suštini već posao obavili. Kako to izgleda kad nekom vršnjaku, kad odete na studije u Amsterdam, kažete nisam otišla na to takmičenje jer baš je bilo bombardovanje? To je super pitanje, zato što sam imala i imam, hvala Bogu, jednu od najboljih drugarica, ona mi je Holanđanka i s njom sam se stvarno sprijateljila tokom studija i baš smo imale takav jedan razgovor u tramvaju, prolazile smo muzej Van Gogov i onda smo pričale jedna drugoj o nekim našim životima pre nego što smo, jel, opisale akademije. I onda sam ja njoj pričala o klaviru i upravo o svemu ovome, da sam imala fantastičnu profesorku klavira, da naša nekakva jutra i spremanja i vruće pecivo u Dečanskoj, kada pre u 7 ujutru dođem i još uvijek nema nikoga i počnem da se usviravam i tako dalje. I onda taj dolazak bombardovanja, eto baš tako, na šta ona, to se dobro sećam, kaže ne, nemoj da mi pričaš o tome, molim te. Ne, ona nije mogla ni da sluša o tom. Ono što ste vi živjeli. Da, ona je inače vrlo nežna i emotivna i za nju je to, ona je to stvarno tako kao nešto vrlo strašno prihvatila i rekla, molim te, nemoj ni da mi pričaš o tom. Jednostavno, ona to nije mogla da negde sabere da je to moguće. Se nekome tako nešto dogodi i sada se vozi tramvajem u Holandiji i studira i još se i smeje. Da. A jesu se vaši roditelji smeli kad ste im saopštili da ćete otići u inostranstvo? Pa nisu se tako smeli. Pokušavam da se setim svega nekako, ali znali su oni, negde sam ja uvijek imala plan i želela da neke godine provedem van naše zemlje. To sam zaista nekako, mislim, pričala kad sam bila dete. I jeste me privlačilo inostranstvo u tom smislu jer sam volela modernu muziku, a moderna muzika ipak pripada, da kažemo, nekoj zapadnoj civilizaciji i engleskom jeziku, jel? I tako da sam želala da studiram na engleskom. Za mene je u stvari to bilo nekako nekakav poziv da još nešto naučim i da upoznam još jednu kulturu i da odem da upoznam neke nove ljude. Imala sam prosto želju da se malo otisnem. I onda u to doba jednostavno ste imali Pariz, London, Boston, nekoliko gradova gde je mogla da se studira moderna muzika. Ja sam odabrala Amsterdam. I kako vas je dočekao Amsterdam? Amsterdam me je dočekao kao zaista verni drug kako je i danas. To je stvarno jedna onako za mene druga kuća i grad u koji sam se baš onako zaljubila na prvi pogled. Mama i ja smo otišli tamo, imali smo u stvari prijemni za prijemni, pošto je tako ogromna navala za taj konzervatorijum jer je bio praktično, da kažemo, državnog karaktera, dakle troškovi su bili vrlo mali, samim tim je konkurencija bila ogromna. Još ja u to dobu dolazim iz zemlje koja je u sankcijama i tako dalje. I nas dve smo otišle u stvari tog proleća da sve to zajedno vidimo i obe smo se zaljubile u Amsterdam i posle smo sigurno neke od najlepših sati našeg života zajedno provele tu jer je ona baš kako je i tata pričao stvarno dolazila često i tako da je Amsterdam jedan grad koji onako od srca preporučujem ljudima i sad sam nedavno imala koncert u Amsterdamu i baš pričala sa suprugom eto kako bih jednog dana volela, naravno oni će birati gde i žele da idu, ali ako bih negde decu volela da vidim da studiraju, to bi sigurno ponovo bio Amsterdam. I koliko ste godine proveli u Holandiji? Pa ja sam nepunih šest zato što sam tamo upisala i master studije i zatim sam dobila od holandske vlade i fakulteta sam dobila ogromnu stipendiju za Manhattan School of Music za drugu godinu mastera u Njujorku. Manhattan School of Music je, pored Juilliarda, najvažniji fakultet u Njujorku za modernu muziku i to je za mene onako bio jedan ogroman kompliment jer je u, da kažemo, na tom spisku ljudi koji žele da idu bilo mnogo Holanđanki, mnogo Nemica, ljudi iz različitih, sa različitih strana sveta, ali su oni odabrali mene. I za mene je to bilo onako kao da sam već i otišla. Međutim, u trenutku kada sam se spakovala i spremila za Njujork, delilo me jedno leto u Beogradu, posle koga treba da putujem za Njujork. Ja sam već sve svoje stvari prenela delom ovde, delom tamo podelila šta mi ne treba. I došlo da budem ovde još 2 meseca i onda idem za Njujork. I tog leta sretnem producenta Teodora Janija, koji je inače radio albume Katarine Velike, Oktobar 1864, puno je radio sa legendama XU scene i on je došao upravo iz Njujorka to leto i negde smo nas dvoje krenuli zajedno da radimo nekakvu moju muziku i zainteresovali se kako bi to zvučalo da
ja konačno eventualno i počnem da se bavim muzikom, jer je zamka tog studiranja što možete da završite kao največiti student i počnete da se bavite muzikom sa neke tačke muzikologije. I tog leta se u stvari meni toliko puno stvari desilo i na emotivnom nivou, posle sam srela mog supruga, zaljubila se i zahvalila se na toj stipendiji kako bi odmah nekome drugome podelili. Oni sigurno nisu mogli da veruju da sam ja donala takvu odluku, a ja sam jednostavno osetila da je meni ovde srce i da je nekako bilo dosta. U nekom davnom intervju u NIN-u Duško Kovačević je predložio da se napravi u centru Beograda jedan veliki spomenik putniku, gde bi bio čovek s velikim koferom za sve one ljude koji su otišli. Ja nisam shvatila da je to verovatno bilo vreme kad ste vi bili u Amsterdamu, pa je to isto bila neka emotivna veza. Kako nam se te stvari ponavljaju, pa i sada ljudi masovno odlaze, koliko puta ste u životu čuli pitanje šta vam bi da se vratite? Milion. Od novinara prvo u intervjuima, kao da je to pitanje potpuno ide paralelno sa onim što radite. Pogotovo prvih godina, zašto ste odlučili da se vratite, to je bilo jedno od glavnih pitanja. I nekako, eto, baš kao i taj trenutak kada sam upoznala patrijarha Pavla i kada sam imala prilike da budem na dva koraka od njega, ja sam uvek imala osjećaj da sam na dva koraka od toga da osetim šta je za mene dobro. I nekako sam se trudila u životu da pratim tu svoju intuiciju koja me zaista nije nikad prevarila i mislim da za sve odluke čovek mora baš dobro da pogleda u svoje srce i da nekako donese pravu odluku i to ja onda nekako imam utisak odluka s kojom čovek može dobro da živi i koja nije varka. Za mene to stvarno nije bila varka kad sam srela mog muže i kad sam se zaljubila i kada sam odlučila da je vreme da počnem da imam koncerte i da sad ono o čemu mi pričamo konstantno na fakultetu ja počnem da radim i da primenjujem. Spominjate supruga i zaljubljivanje, spadate u one žene o kojima uvijek pričaju kao sve stiže, stabilan brak, dvoje dece. Kao multipraktik. Tražili su od vas i savjet o roditeljstvu, ali od svih tih roditeljskih priča meni je najsimpatičnija ona kada dovedete dete u vrtić, a devojčice pevaju kafe, kafe. Jeste, da. To je simpatično zato što oni se tako poređaju redom i oni malo me i zavitlavaju. Naravno da su one oduševljene, ali malo moraju da me zavitlavaju. I onda stvarno ono grleno onako iz puno glas. Ali tako mog sina recimo zavitlavaju tamo gdje igra futbol, a svi mu pevaju kafe, kafe. I onda mi kaže posle, opet su mi pevali. Opet su mi pevali. Jesu muzikalni klinci? Pa jesu muzikalni i mnogo vole muziku i vole ritam, ali mali su još uvek, oni su 7 i skoro 5 i nekako imam utisak da tek negde te neke svoje strasti im se i samima javljaju i pojavljaju. Ja sam do duše sa 5-6 već zaista znala da želim da se bavim muzikom. To nije bilo govora. Ne vidim to kod njih više. Vidim potrebu za sportom i za tako nekim drugim stvarima. Ali evo, kao što smo pričali, nekako ja stvarno bih volala da znaju neki instrument, da sviraju u nekom trenutku svog života. Možda će i naučiti makar ono na ekskurzijama da zasene devojčice. Da sviraju gitaru i nekako poznavati neki instrument je tako ogromno bogatstvo i uvek ste super faca na žurkama. Za početak imaju odličnu profesorku klavira kod kuće. Tu sam, spremno sam. Idemo dalje, imate probu i čućemo pripremu pred koncert koji je 25. Tako je, 25. februara u Narodnom muzeju. Idemo sad polako dalje, a vi možete malo nešto i da vas čujem. Ja ću malo da sviram, a vi polako dok se vi spakujete. Važi. Kafe, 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 kafe.
Yeah. Kafe, kafe ima super priču. Jeste, da. Kafe nam je izašao 20. januara sad ove godine. 20. 2020. Dobro. Ne znam kako bolo. Ima neku simboliku, da. Jeste, ima totalnu simboliku. Ovo, izašao je za Forecast Records, u stvari za holandsku jednu izdavačku kuću koja... kako da kažem, evo stvarno s kojim smo bili negde u pregovorima jedno 2 godine. Oni su napravili svoju novu verziju, DJ Bolier, on je jedna onako zvezda u Holandiji, DJ, i naši momci Divoli and Markward, Marko i Vlada, koji su u stvari onako da kažem prave zvezde te scene, imaju podršku Davida Geta između ostalog i nastupaju stvarno na toliko različitih kontinenta i mnogo sam ponosna nekako je to što su naši momci uradili zajedno sa strancima jednu novu verziju i ta verzija je, evo, ima preko skoro 100.000 downloadsa na Spotify-u. Jedan od osnivača Spotify-a je podelio pesmu, što je onako stvarno velika čast. Pa smo mi to šerovali, sigurno, razumeš, da smo mu se zahvalili kroz šer. I zatim, šta je sjajno, jeste da smo recimo 50. po downloadsu na Shazamu u Estoniji. Pa, na primjer, emitujemo se na Džila FM-u u Africi, koji je jedan od, to je u stvari najvažnija stanica u Alžiru, u Africi, tako da se eto ta verzija na srpskom sluša u Africi, što je stvarno onako lepo. I bili smo drugi na listi po slušanosti na Spotify u Turskoj. Tako da, eto, to se desilo samo od tog 20. januara. Ja sam imala koncert neposredno pre toga u Amsterdamu i u stvari se to tada i dešavalo. Tako da meni Holandija ipak nekako suđena. A nedavno je jedna gledateljka napisala da su posle ovih emisija počeli da se dele umetnici samo u 2 kategorije. Na one koji ne umeju da žive kao sav normalan svet i na one koji poštuju jer su kao sav normalan svet. Pa ja verujem danas bilo normalno uraditi 144 zadatka iz Matiše iako je raspust i onda doći ovde na probu. Je li to svakodnevica? Pa jeste, to je svakodnevnica, da. Pogotovo kad deca krenu u školu. Mm-hmm. Onda većini nas ovde idu u školu, neki još ne idu. Da. Ali u svakom slučaju, pa da, u stvari mislim da je lepota ovog našeg posla što mi nekako imamo prilike da tu u svakodnevnicu ipak da i dodamo neki deo nekakve magije, neke čarolije. Za mene u stvari bavljanje muzikom, eto, samo to, jedna stvarno čarolija bez koje, mislim, niko od nas ne bi mogao da živi. Više se ne radi o tome da li hoćemo, nećemo, nego, ne znam, ja sam srećna što smo mi i prijatelji, ali i što možemo da delimo nekakve trenutke na sceni koji su stvarno neponovljivi. Ja njih volim mnogo da snimam i oni nemaju svi, na primjer, Instagrama. Ja volim da ih šerujem, ali su svi mnogo više prisutni u medijima nego što oni to znaju. Jer ja to onako, naprimjer, tvoj hashtag, Kristijan Mačak, bar jedno 40.000 imaš hashtagova. Pa divno, pa. Da. Hvala vam, da. Tako da hoće, neće, oni su izloženi Instagramu. Pa meni se čini da se vi jedni drugima podrška i kad je bilo snimanje filma, bila sam jedan dan na setu, ovo je bila podrška i na sceni, glumačko-muzičarskim radovima. Da, apsolutno, da, oni su glumci lično. Glumci lično. Imali ste odlične kostime, to sam zapamtila. Ovo su glumci filma, nije loše biti čovek, da, sad glume muzičare. Ne, oni su se zavitlavali sa tatom kako konačno kao rade ono što su ceo život želi, da glume muzičare. Svi smo glumili da smo muzičari. Meni je bilo strašno simpatično što je na tom snimanju bio i Bajaga, pa se onda setih nekog intervjua u kome ste rekli da je fantastično praviti omaž velikim muzičarima i da nemate uopšte odnos prema zvezdama i da sretnete neku svetsku zvezdu, to ne bi bilo to, ali kad sretnete Bajagu ili Zdravka Čolića, da je ipak drugačije osjećaj. Apsolutno, da. Ima nekih ljudi koje prosto, kako kažem, ne možete da se nikad do kraja naviknete na to da su sa vama u društvu, ali posebno bilo simpatično, mislim, jedno večer na snimanju, pošto smo imali pauze za večeru. Sećate da je noć bila i sad bila jedna ona bašta ispred na Keju i postavljeni su bili šatori gde su glumci i uopšte cijela ekipa filma, jeli, najmanji glumci, mislim, tu je više bilo naravno ljudi iz tehnike i tako dalje, što sve čini jedan film. I tako da je tu bilo jedno 100 ljudi u tom redu, stvarno je bilo ozbiljno mnogo ljudi i svi stoje sa tanjirima i čekaju da klopaju. I sad negde na kraju tog reda stoji Bajaga i mi smo svi kao, ej, kao je Bajaga, kao idemo svi da stanemo u red. Mislim, toliko je to slatko i nekako meni je to, nama je Bajaga i komšija, dugo godina se znamo, ali stvarno prema nekim ljudima imate takav jedan osjećaj poštovanja koje su dobili ne time što su sjajni muzičari, ima puno sjajnih muzičara, već
celokupnim svojom ličnošću i životima, ovaj, što on stvarno ima. Znate koliko ste puta danas u toku snimanja emisije izgovorili reč sreća, nebrojeno? Iz čega ja samo mogu da zaključim da vi živite srećno, što je zapravo preporuka za sve koji nas gledaju. Pa nisam svesna toga, ali evo sad je lepo kada to čujem. Kad se prebroje sve te sreće. Da, morat ću da sednem da prebrojim. A kako izgleda sreća posle velike i prestižne nagrade kao što je ova koju ste nedavno dobili za pesmu? Pa... divan je osjećaj u stvari da nešto što se meni sviđa i nešto što je meni ušlo pod kožu je nešto što se sviđa ljudima ili što se sviđa radio stanicama do te mere to da smo stvarno bili nominovani u najtežoj kategoriji. Ta kategorija za pop pesmu ženskog izvođača je u suštini kao najteža kategorija. Da. Zato što je prvo bilo jedno 40-ak nominovanih. Da bi se to spustilo na taj broj na nekih 15 pa na 10 pa konačno na 5. Ja sam iskreno išla na manifestaciju da se samo lepo provedem i opustim. Čak sam molila da mi ne daju nikakvu nagradu da nekom dodeljujem, da se prosto opustim i zato sam došla. Tako da ja nisam znala da sam, najlepša od svega, u stvari što ja nisam znala ni da sam ušla u tih 5. Nisam se ni raspitivala, niti sam terala slušalce da glasaju, pošto sam smatrala da je to glasanje nekako pripada nekim mlađim generacijama, nekim fanovima, danas armiji fanova koji će glasati kao naša generacija glasa, ali ne u toj meri, a u stvari smo izglasani od strane radiostanica u 6 država i ljudi iz 6 država, zato što je uključen ceo region. Tako da, eto, to je onako meni negde lično najveća satisfakcija. A onda kad padne adrenalin posle svih tih dodela nagrada, vraća se u svakodnevicu, to rješavanje matiša. Pa jeste, sutra dan sam u stvari shvatila, to je jedina realnost koja postoji, a to je da su me moja deca pitala ujutru kad sam se probudila, gde ti je trofej? To opipljivo da se vidi. Da, deti je trofej. Jer oni su u fudbalu i sve što postoji kao ikakva nagrada zove se trofej. Nema nagrade, može samo da bude trofej. Kako je lepo živjeti kao sav normalan svet, uprko sa svemu. Hvala što ste danas bili gosti. Hvala vama, Tanja, mnogo. I moram da kažem da sam ja lično veliki ljubitelj vaše emisije. Mi kao porodica, ne ja sama, nego zaista, zaista porodica. I nekako sam srećna što smo prvi put imali prilike da budemo kod vas i kao deo porodice, između ostalog u emisiji, što je stvarno za nas totalan presedan. Tako da mi je drago što je to bilo. Čuvat ću ove reči kao trofej. Gde ti je trofej? Snima vas još malo. Hvala na ovoj ekskluzivnoj prilici da slušamo ono što ćemo slušati. Hvala vam puno i hvala ekipi. Dajemo me kao ovo. Kako zvuči Rebek. Hoćemo dubine. Ponekad moram da zažmurim, da vidim te. Jer kada otvoriš mi oči, sve nestane. Zar je ljubav samo reč koja nas spaja? Nije ljubav u trenu nestala. Znaš da si ti sve što poželim kad zažmurim, baš tu ti stojiš kao zid.